Srećno sam kao zadnjih predavanja za danas. Nemanja Sekulić je mađioničar. Znači, vidjet ćete, taj čovjek je u online i offline svijetu veoma zanimljiv. Skoro je došao možda pre 10 dana sa Filipina, tamo je plivao sa kornjačama, sa kitovima, ne znam su čim sve. Tako da, imat će šta da kažem zanimljivo. Tako da, pre 2 godine sam ga prvi put slušao i gledao neke njegove trikove. Danas nije ovo mađioničarski show, da znate ovo. Kao da je. E pa ljudi, ajde prvo da napravimo jedan eksperiment. Ajde svi ovako ruke ispružite. Ajde svi ispružite ruke. Ajmo palčevi na dole. Tako je, i leva ruka ispod desne i samo se uhvatite normalno. To. Odlično. I probajte male prste da pomerate svi. Ok, sad polako palčeve na gore. Polako svi. Verujem da će sad možda čak i svi da probati jednom dva put, vidjeti se ne ide, dići ćete ruke, svega ovoga ne vredi. Mali broj vas će možda probati 2-3 puta, 5 puta, izguglati da vidi kako se to radi i kad ne nađe rješenje, aj ćao, digne ruke, svega toga. Jako mali broj, možda jedna osoba u celoj ovoj prostoriji će to kasnije probati 10-20 puta, možda i ceo dan razmišljati, uložiti trud, kako da reši taj problem i na kraju će rešiti problem. Mali broj, znači možda čak i jedna osoba. E tako i u svetu, zašto ima jako mali broj uspešnih ljudi? Upravo iz istog razloga, zato što mi nismo spremni da uložimo dovoljan trud, zagrijemo stolicu da bi uradili nešto konkretno u životu. Još gore, ako radimo ono što ne volimo, onda tek nemamo ni motivaciju, unutrašnji poriv, da uspemo u nečemu, da krenemo nešto da radimo. Zato je najbolje da radite ono što volite, naravno to je idealna situacija, ali to ne znači da ćete uspjeti u tome, jer lenjost je najgora bolest, a svi smo mi leni, hvala Bogu, i onda naravno uvijek nađemo neke izgovore i ne uspemo. Međutim, kada radite ono što volite, onda imate tu unutrašnju želju, motivaciju, žar za tim, strast ka tome i onda je veća verovatnoća da ćete u nečem uspjeti, pogotovo što u životu ništa nije ravno, postoje usponi i padovi, to je normalno jer da nema ni tih padova, ne bi znali da cenimo ni uspone i tako dalje, da rešim priču, ali je poenta u tim padovima, u tim teškim situacijama u životu, mi jednostavno dižemo ruke, odustajemo vrlo lako, idemo dalje, menjamo, tražimo nešto drugo i tako dalje. E, u tim padovima, u tim teškim situacijama, kada radimo ono što volimo, ta ljubav, ta strast, žar prema tome, nas tera i daje snagu da prevaziđemo sve to i da nastavimo dalje da radimo ono što volimo. Svi bi mi voljeli da izgledamo dobro, da imamo dosta para, da putujemo, da ne radimo mnogo, ali malo nas je spremno da uloži veliki trud da dođe do te tačke da može to da uradi. Moje kreativno putovanje je počelo pre 19 godina i skoro tačno mjesec dana kada sam za svoj 20. rođendan, dobio svoj prvi Photoshop. I ja sam bio jedan od tih ljudi koji jednom dva put probao i digao ruke od svega. Vidio sam, ok, kao Photoshop ima neke ikonice sa strane, neki prazan prostor, dobro, ništa posebno, nešto mi ne deluje. Ne mogu ja da se mučim s tim i digao sam ruke od svega. U to vrijeme sam studirao ETF i nastavio sam, naravno, da se bakšim sa fakultetom. 2-3 mjeseca nakon toga sam slučajno čuo od nekih kolega na fakultetu kako Photoshop ima neverovatne mogućnosti, možeš napraviš nešto što ne postoji u realnom svijetu. Čekaj, daj da probam ako može stvarno tako nešto, otišao sam kući i od tog momenta sam krenuo da radim, da istražujem, da gledam, da učim kako mogu da naučim bar neke osnovne stvari u tom Photoshopu, da ja vidim da li je to stvarno tako moguće. Ono što je bio problem u tom trenutku, internet nije postao YouTube, nisam imao nekih mnogo velikih online resursa odakle da učim. Internet je bio dial-up, kao što je rekao Milo, je ono i onda se povežete, jedan megabit je bilo pojam da se skine, tako da sam sve morao da radim sam. Imao sam dovoljnu želju da vidim šta je to Photoshop i kako to radi i sedao sam bukvalno satima, danima, radio, učio i naučio sam samo 2 alatke kako se koristi. Obe su za selekciju, kako da selektujete nešto iz fotografije i eventualno posle isečete i izdvojite. I tada sam napravio svoju prvu fotomontažu. Uzeo sam fotografije, skenirao iz bazara maminog, skenirao fotografiju mog tata u nekom kaputu i napravio prvu fotomontažu. Moj tata stoji pored logorske vatre na planini sa puškom u ruci. Wow.
meni je to bilo fantazija. Ja se istog momenta zaljubio ideju da je u Photoshopu sve moguće, samo što je potrebno poznajete alate i da imate dovoljno imaginacije da uredite tako nešto. Naravno, ta fotomontaža je bila identična kao da ste uzeli makaze, isvetli lepe slike iz bazara, na karton zalepio i ovako lepo i kao je, fotomontaža. Bukvalno je tako bilo. Međutim, ja u tu ideju sam se zaljubio i rekao, čekaj, ako ja mogu ovo sa dve aletke da radim, šta mogu da uradim te kako naučim malo više aletki u Photoshopu? I tako je krenulo. Imao sam jako veliku želju i stvarno radio sam, trudio sam se da naučim osnovne stvari sam. Bilo je jako teško, jer nema ko da vam pomogne. Nikog nisam znao drugo ko se bavi Photoshopu, moje okruženje, da može mi pomogne pokaže. I to je tako trajalo neko vreme. Umeđu vremenu sam shvatio da meni treba i fotoaparat, ja moram da fotografišem i neke stvari koje mi trebaju, ja ne mogu da nađem u časopisu ili na internetu i tako dalje, da bih pravio neke malo interesantnije, kompleksnije fotomontaže. Bio sam student, nisam imao dovoljno para, čekao sam neki moment da skupim dovoljno para, rođendan, tetka, baba, deda, mama, tata, skupljanje para i kupim svoj prvi digitalni fotoaparat. To je bio Canon A75, mali poluidiot digitalac koji je meni bio sve na svetu u tom trenutku i počeo sam da učim i fotografiju. To je išlo malo lakše, ja sam imao i prijatelje koji se bave fotografijom, imao sam i knjige, časopise i mnogo je bilo dostupnije znanje u tom momentu i relativno brzo sam savladao neke početke osnove fotografije. To je tako trajalo, fakultet ETF je trpeo jer sam mnogo više voleo ovo i u jednom momentu sam shvatio da ja ne želim. Jednostavno ne želim da sedim do kraja života u kancelariji i da nešto se tu ja projektujem kao neki inženjer ili šta ti ja znam. Nema veze koliko platu ću da imam, ali ja ne želim da sedim u kancelariji non stop i da radim taj posao. Želim da radim ovo što sad radim kreativno, mogu da stvaram šta god mi mašta dozvoli, imam dovoljno znanja. Kasnije sam naučio još neke druge stvari i jednostavno shvatio sam da ja neću da više studiram ETF, krenut ću samo ovim da se bavim. Među vremenu sam napredovao i sa tehnikama i sa znanjem, nisam imao još para, nisam zarađivao nešto posebno, jer trebalo je sad to što ja radim da prezentujem drugima, da drugi znaju da ja se bavim time čime se bavim, a opet došao sam do neke granice kada mi treba nova oprema, treba mi novi fotoaparat, treba mi novi računar, moram da napredujem. I trebalo bi minimum jedno 600 evra da kupim svoj prvi ozbiljni DSLR fotoaparat, iako je to bio jako smešan, entry level DSLR, ali morao sam da kupim i novi računar, jer stari računar nije mogu da podnese tolike fajlove od ovog novog aparata koji treba da kupim i to je samo koštalo sve ukupno 1000 evra. Problem gde naći sad 1000 evra, ja ne zarađujem ništa, a plata neka prosečno to vreme bilo 250, možda 300 evra u vrhu glave, a ja apsolutno ništa ne zarađujem. Zbog te ljubavi i strasti prema tome i tom velikoj želji da kupim to, da naučim, da radim dalje, da unapređujem svoje znanje i veštine, jednostavno razmišljao sam dan, noć, šta bi ja mogao to da uredim da steknem tih 1000 evra sad, odmah, legalno, normalno. I ono što mi je palo na pamet je, u to vreme sam vežbao u nekoj teretani u lokalu i vlasnik teretani imao neki bezveze websajt, koji je meni bio katastrofa, i ja sam odlučio da mu napravim novi website bolji i da mu to prodam bez njegovog znanja da krenem da pravim i da mu samo ponudim i prodam i da mu prodam eventualno za nekih možda 1000 evra baš. Ali postoje jedan problem. Ništa nisam znao o pravljenju websajta. Apsolutno ništa. I upravo zbog te motivacije i želje da kupim novi fotoaparat i računar, ja sam seo, naravno to je bilo negde oko 2005. godine, niti je bilo YouTube-a, niti je bilo nešto mnogo, bilo je nekih online tih resursa za učenje i ja sam seo i mesec dana, tačno mesec dana mi je trebalo da naučim kako se programira u ActionScriptu, što nije jako težak programski jezik, šta je HTML, šta je CSS, kako sve to spojiti i napraviti website od 72 strane sa tri kluba, koje je lanac te teretarne gde sam išao, muški, ženski programi i svašta tu nešto, ta prva strana u flashu, sve se nešto kreće virtuelno. Bilo je fantastično, pogotovo za moje pojmove u tom momentu, koji ništa nije znao o tome kako se pravi website. I sad, trebalo je da nazovem tog vlasnika teretane i da mu ja sad prodam nekako to.
niti imam neke, neke menadžerske veštine, ne znam kako se jednostavno da ga zovem, kaže, slušaj, imam nešto da ti da. Međutim, pre nego što sam ga nazvao, morao sam da razmislim o ceni. Trebalo mi 1000 evra. 1000 evra je... pojam. Uff, hajde da mu prodam za 600 evra, bar da kupim taj fotoaparat, pa ću nešto da smislim za kompjuter. Mnogo i 600 evra, možda neću dobiti ništa, te 600 evra, ajde da mu tražim 400 evra, pa šta bude, bar nešto da zaradim, bar neke pare. U to vreme neki web sajtovi osnovni su se prodavali 100, 200, 300 evra, neki freelanceri su radili za te pare i ja razmišljam, čekaj, ljudi koji se bave time. Dobro, to su bili osnovni web sajtovi, ono, početna strana, o nama, kontakt, šta ti ja znam, dve, tri strane, možda još. E, imam 72 strane, imam tu prvu početnu stranu u Flashu, a da ja njemu ipak tražim 600 ili 500, pa te pukne, pukne. Nazove me njega i kaže, meni, slušaj, ajde dođi kod mene i on nešto ti ponudi, baš će ti se svidjeti. Evo, dolazim popodne, nema problema, dođe on kod mene, sede za računar i krene da skrovoj očima ovolke, vidim, sviđa mu se, a meni srce radi, znoje se dlanovi, sedim iza njega i gledam posmatram šta se dešava. U jednom momentu, posle nekog vremena, on se okreće i kaže, dobro, i koliko ovo zadovoljstvo košta? Ja sam koji stopa, bukvalno koji stopa rekao 2000 evra. Molim? On kaže, ako oči volka, meni oči još veće. Meni srce oči da iskoče iz grudi, ja kaže sam sebi, jesi ti normalan magarče, 2000 evra mu trajiš, treba si za 406 da mu prodaš. E sad, to je imalo neku poznijsku priču u smislu što ja sam gledao cene, koliko se kreću sajtovi preko, pogotovo samo te flash prezentacije koje se pravili, bili su oko 2000 dolara, ja sam imao to i 71 stranu još dodatno. I nekako podsvesno u tom momentu sklopile se kockice, ja sam samo to izbacio iz sebe i rekao, koga šiš. I on je čovjek rekao, to je mnogo para, jesi ti svestan koliko tražiš? Da, naravno, to mi uredi, to smiju i ostavi. Hajde idem da se posavjetujem sa ženom pa ću ti se javiti kasnije. On je otišao, javio mi se za možda 2-3 sata, ali meni je to trajalo 2-3 veka dok sam meni javio, dok sam ja sa svojim mislima se posvađao i šta sam sve imao u glavi. I zove on meni i kaže, slušaj, ajde da napravimo neku kompenzaciju, neki dogovor. Ja tebi dam 1000 evra i dobiješ godinu dana besplatno vežbačku vežbu. Ne može. Daš ti meni 1000 evra i moja sestra, moj brat i ja vežbamo 2 godine besplatno. Kaže on. Baš je dogovoreno. I ja, ono, srećan, skačem po kući, odlično dobijem pare da kupim i aparat i telefon. Moja sestra je kasnije postala prvakinja sveta u fitnessu, ali dobro, to je sad neka druga priča. Tako da, isplatilo se svakako i naravno otišao sam sutradan kako sam dobio pare, odmah kupio fotoaparat, kupio računar i krenuo sam dalje u celu tu priču da razvijam veštine, znanje, imao sam još veću motivaciju da tako nešto radim i onda je počelo, onda sam već imao nekako i dovoljno hrabrosti da se otisnem u taj neki kao poslovni svet, da počnem da to znanje unovčam. I počeo sam da fotografišem svoje drugare, normalno, koga prvo nego najbliže. Facebook već polako, šta ja znam, bio je prvo neki MySpace, pa šta od usta do usta još pre toga. I uglavnom to je tako krenulo, raširilo se da sam ja počeo da imam klijente, drugare od drugara, pa sam počeo se bavim svakakvom vrstom fotografije, i portreti, i u prirodi nešto, i neke fotomontaže, i sve je to tako bilo interesantno. Međutim, nije bilo dovoljno da ja imam, da živim samo od toga. Meni je u tom, u mojoj glavi je izgledalo kao apsolutno dobra perspektiva, međutim, u glavi mog okruženja je izgledalo kao gubljenje vremena. I neko vreme sam ja to tako radio, dok nije došao jedan drugar i rekao, čekaj, zašto ti ne bi sve te svoje fotografije koje imaš na računaru prodavao na ovim stock sajtovima? Čemu? Kaže, imaš na ovim sajtovima gde ti jednostavno okačiš fotografije i to ljudi kupuju, to stoji, tako i može se kupuje na ograničenom broju. Čekaj, ajde da probam, što da ne. Ja ništa nisam znao o tim stock sajtovima, niti kako to funkcioniš, niti koje fotografije se tu traže, šta tu treba da se radi. Jednostavno, prijavio sam se na više njih i počeo da šaljem jabuku na beloj pozadini, mlin za kafu, krušku neku, ljude uopšte nisam slao. Šta god sam nalazio, sam samo slikao i neke pejzaže, nešto sam imao na računaru, sve sam to slao i naravno zarađivao sam fantastične pare u početku, 1 dolar mesečno. Fenomenalan novac.
I znači godišnje možda sam zarađivao nekih 10 do 15 dolara i to je tako trajalo možda dve i po godine. Umeđu vremenu ja sam i odustao maltene od toga, radio sam druge stvari, počeo sam da radim za klijente polako, tako što nisam imao pare za život. I onda sam morao da radim neke druge stvari, onda sam ljudima sklapao kuhinje i ormare ugradne od zida do zida. I spostavilo se kao jako dobar potez, jer sam u jednom momentu sklapajući ormar kod nekog čoveka, došli na ideju, u razgovoru, na priču kao čime se baviš osim toga, ja kažem fotografijom, pokažem neke radove. Kažem, čekaj, pa ja znam jednog, jedan moj prijatelj je fantastičan fotograf, ima svoj studio, ajde ti ja upozna s njim, i on mene upozna s njim. I tako sam u stvari ja počeo i da radim sa klijentima, ozbiljnim. Čoveku je trebao neko ko zna dobro da radi Photoshop, on je bio dobar fotograf i danas mi je jako divan prijatelj, ali nije znao taj retušerski deo posla i ja sam počeo da radim manje reklame, pa veće, pa onda sam počeo da radim na reklamama za banke, za čipseve, ono sa Sergijem Trifunovićem gdje on deda, to sam ga ja pravio da je deda na billboardima i tako dalje. Razno razne tu neke reklame kod nas i umeđu vremenu, pošto sam radio opet, navratio se na fotomontaže, razmišljam, čekaj, a što? Ja ne bih probao da uradim neku fotomontažu i da okačim na taj stock site, jer to je ono što ja volim. Umeđu vremenu sam se učlanio na neki forum gdje sam upoznao neke divne drugare vezane za stock svet i jedan je i tu prisutan, gledao u laptop ili mobilni, više ne znam. Ćao. I tako da tu sam pokupio neke informacije šta se tu i traži i kako treba razmišljati u tom stock svetu i odlučio sam da uradim prvu fotomontažu. I prva fotomontaža koju sam uradio i okačio na taj stock site je tu, ne, evo. Ovo je, malo da se otvori. Sad će brzi internet. Dobro, uglavnom, evo. To je prva fotomontaža, ozbiljnija. Se sjećaš, Aleksej, ovo? Evo, ovo je malo dorađena verzija sa stolom ovim, ne znam ja, i stolicom. I to sam okačio na stock site, primljeno je i sutradan se prodala prva fotografija. Ja sam bio, wow, čekaj, daj da napravimo još. Ja sam pravio drugu, treću, petu i to je krenulo. Ja sam za mjesec dana zaradio možda 50 dolara, za dva mjeseca 100, 120 dolara, za tri mjeseca već 300, 400 i za par mjeseci već prešao u četvorocifreni broj. Ja sam krenuo sjajno da zarađujem sa nekoliko interesantnih 30-ak iz interesantnih fotomontaža i ja sam bio na konju. To je to. Ja sam svoj život završio, zarađujem fenomenalne pare, radim 10 dana mjesečno, sjajno, ja ne znam šta drugo treba, kupio sam kola, počet sam da putujem, da se razbaškaram sa parama, ovom devojci ovdje, pa nema veze. Naravno, to nije bilo dobro s te strane, jer ono kao jednom počet sam zarađujem velike pare prvi put u životu i ne znam ni kako da ih trošim, ni da ih čuvam, niti bilo šta drugo. I ta slava je trajala jednu godinu i po dana, recimo, i onda se desilo nešto još bolje. Onda su mi, počeo sam da radim samo za jedan taj stock site, taistockphoto.com i ekskluzivno samo za njih i oni su izbacili moju fotografiju kao baner na naslovnu stranu sajta, kao fotograf nedelje i to je naravno rezultiralo time što je još više klijenata dolazilo u moj portfolio i kupovalo još više fotografije i ja sam još više počeo zarađujem, dok u jednom momentu nisam za 20 minuta zaradio 1000 i nešto dolara. Wow, 20 minuta, 1000 nešto. Nemoguće, čekaj, stani, euforija dole, nemoguće, ajde, napisao sam e-mail, kako je moguće da ja zaradim toliko malo para, toliko mnogo para za tako malo vreme, kažu oni, čekaj da proverimo, ceo portfolio je kupljen lažnom kreditnom karticom. To je dobro, šta ćemo sad, pa ništa, refundirat ćemo te pare, nisi ništa zaradio, idemo dalje. Dobro, nema veze, ajde, nema veze. Sutradan zove mene drugar i kaže, ej, evo ceo tvoj portfolio na ovom torrent sajtu. Evo, kaže, možda skineš da pogledaj link, ja odem stvarno cijel moj portfolio tu. Dobro, ajde, nema veze, pišem ja iStock, oni angažuju njihove advokate i sutradan već nema. Skinuli su s tog sajta, rekao, super. Zove ovaj mene drugar opet i kaže, evo na ovom drugom torrent sajtu tvoj portfolio. Ono što sam baš pričao kolegi tamo na kraju, kako se nikad nisi setio, pitam njega, otkud ti na tim torrent sajtu? Ali je, pitaću ga jednog. Sve u svemu,
oni su digli ruke od toga, jer su skinuli sa tog drugog, pa je bilo na trećem i to je tako išlo i onda su oni rekli, ja dižem ruke, ne vredi, kad već Photoshop može se skida u neograničenim količinama koje nema na Sekulić, da se njegovi radovi ne skide, kad su već na torrentu. I to je opet rezultiralo jednom lošom stranom, a to je da interesovanje za moje fotografije počelo da jenjava, da opada, zato što su mogli da se naći besplatno i samim tim one su u pretrazi išle nazad, nas bile su uvijek na prvoj strani, išli su nazad, drugu, treću, petu, kad sam ja vidio da je to na 19. strani, a mi kad prvu stranu Google-a nemamo ništa, mi tražimo druge ključne reči koje će da okrene drugu stranu Google. Tako da ja sam digao ruke od svega toga, moja zarada spala sa ozbiljne zarade za 4 mjeseca na nulu. Nula, bukvalno nula. Užasan udarac, znači to je neverovatan psihološki moment bio u mom životu kada sam prvi put počeo zarađujem ozbiljne pare i mislio sam da je to, da sam ja završio sa svim problemima u životu, došao sam na nulu i shvatio sam da ja moram početi nešto drugo da radim, apsolutno nisam imao ni energije, ni volje, ni živaca da ja krenem od početka, jer ko zna, može opet isto da se desi, jednostavno nisam htio. Međuvremeno sam se, dok sam radio s tog fotografije, digao sam ruke od svih klijenata. Totalno sam izgubio vezu sa tim svetom da radim za klijente reklame i tako dalje. I kada se to desilo, kada nisam imao više zaradu, jednostavno nisam imao više ni klijente, ali nisam održavao kontakte. Morao sam da krenem ponovo, da počnem polako da širim svoj posao. Bilo je jako teško, jer bukvalno krećem od nule. I u jednom momentu mene zove drugar da dođem na Fotoramu, to je čuveni fotografski festival koji se održava od blizu u Kragujevcu, ove godine će biti 10 godina održavanja. Tada je bila među predavačima Natalija Tafarel, jedna od tada među 5 najboljih retušerki u svijetu. Ja sam rekao tom drugaru, rekao, slušaj, trebalo je 100 evra da se uplati kotizacija, rekao, slušaj, ja stvarno bez para, meni je 100 evra sad po kuća. Ne vredi, ja jednako ništa neću novo naučiti jer realno sve to znam, dugo sam već u ovom poslu. Kaže on, ma pusti ti to, ajde dođi da se ti upoznaš sa njom, ko zna šta može da se izrodi od tog kontakta. Ajde, nije to 100 evra, to je 100 evra, putni troškovi, hotel, hrana, izašlo 200 i nešto malo evra. Ajde, preboleću nekako te pare pa šta bude. I naravno, došla je radionica, ja ništa nisam sad spektakularno tu naučio, jer realno sam sve te stvari znao, jer sam se već bavio time, ali ono što je bilo dobro, na večeri tog dana se ja upoznam sa njom jedan na jedan, ona vidi moje radove i kaže, čekaj bre, što ti ne bi počeo da učiš ljude Photoshop? Imaš bre sjajne radove, imaš dovoljno znanja, ajde. To sam ja sad učim ljude Photoshop, ma kak? Treba to da radiš, veruj. I ja tu nisam imao dovoljno samopouzdanje i vere u sebe da ja mogu da prenesem to znanje drugim, niti sam verovao da imam dovoljno znanja da tako nešto uredim. I to je tako stajalo tu negdje u mojoj glavi. Između ostalog, ona mi je tada rekla iz jedan sajt behance.net, gde dizajneri i fotografi širom sveta kače svoje radove i kako su ono, u procesu došli do krajnjeg rezultata i onda klijenti širom sveta dolaze tu i gledaju šta ko radi i onda po potrebi šta im treba za koji posao angažuju određeni ljudi. Tako sam dobio posao za Ikeu, tako sam dobio posao za neki ogroman ruski lanac marketa kao ne znam naš Maxi, za razne poslove u Evropi, Americi, sve preko tog sajta. I tako sam ja ponovo ušao nazad u poslovne vode i eto, zbog tih 100, odnosno 200 i nešto malo evra što sam uložio, isplatilo se, vratio sam se na noge, krenuo sam da radim i umeđu vremenu je bilo organizovano neko takmičenje u fotomontaži na međunarodnom nivou. Prijavio sam sajde, nema veze slično onome čime se ja bavim, dobiješ jednu fotografiju i s njom radiš što god hoćeš, slobodna tema, i osvojim prvo mjesto. I dobijem sjajne nagrade i među nagradama je bila 2 sata razgovora sa čovjekom te firme koji je dao konkurs. I on meni posle nekog vremena razgovora kaže, čekaj, pa ti treba da otvoriš YouTube kanal, treba da učiš ljude ovime čime se baviš. Ajde. Ali je to što ja to treba da radim na engleskom. Ja sam u gimnaziji imao jedan dvojku iz engleskog, jedan koji je to poklonjen vjerojatno. Kad su mi rekli da spelo je meni, ja sam rekao, pa ne. I naravno da bi sam keca tog dana. Ništa nisam znao. Engleski sam počeo da učim sam, gledajući filmove, serije i malo računari. I znao sam ga dovoljno u tom momentu da mogu da pišem, imao sam klijente strance, s kojima sam se dopisivao na engleskom. Pričao sam, okej, ali ni blizu onoga da je to zadovoljavajuće.
jer jednostavno nisam imao praksu, konverzacija je jako bitna tu. Malo po malo ja rešim ipak da otvorim taj kanal na engleskom, zašto? Zato što je mnogo veće tržište, mnogo veća šansa za uspeh, da je na srpskom, bilo bi samo ovde Srbija i eventualno bivša Jugoslavija i nešto nisam bio oduševljen u smislu širine ljudi kojima, publike kojima to prezentujem. I krenuo sam i u ovim prvi tutoriali su, ja sam tu smušen i smotan i pred kamerom sam prvi put, iako sam iza kamere godinama i tako dalje. I prvih 1000 subscribera je bilo užasno teško, jer sam krenuo opet posao od nule, nula subscribera, novi kanal, niko me ne zna, YouTube je prezasićeno tržište, ja sam samo jedna kap u moru, trebam da isplivam. Da ljudi počnu da dolaze na moj kanal, da saznaju za mene i tako dalje. I ono što je opet tu bitno je, što je mene držalo, je ta želja da ja to radim, ja želim to da radim, stvarno želim. I svaki dan sam smišljao šta sledeće da snimam, šta sledeće da snimam. Naravno, pored toga sam radio i za klijente i dalje, zato što sam morao nešto živim. Od YouTube-a nisam mogao da živim dugo. Treba steći određen broj pregleda i tako dalje. I posle prvih 1000 subscribera, koje je bilo jako teško dobiti, 10.000 je bilo mnogo lakše nego od 0 do 1000, od 10.000 do 100.000 je opet bilo lakše nego 10.000 i sad imam 24-6.000 subscribera. Imam jako dobar, mogu da kažem kvalitetan, u odnosu po utisima drugih ljudi, kanal koji uči ljude Photoshopu na engleskom jeziku. Moj engleski se mnogo popravio. Trebalo je truda i rada i naravno ništa ne ide preko noći. I sada je maltene YouTube glavni izvor zarade. Opet sam malo počeo da zapostavljam klijente, ne znači da će se desiti ista stvar kao sa 100 fotografijom, ali dobro. Što se kod YouTube-a, jako je dobra stvar, zato što možete da zarađujete na različite načine. Postoji direktne i indirektne videovi zarade od YouTube-a. Direktno je tako što vi dajete svoj reklamni prostor oglašivačima, odnosno svoj video kao reklamni prostor oglašivačima širo sveta da stavljaju svoje reklame i vi dobijate mali procenat od svega toga, par centi po pregledu. I naravno po broju pregleda se i zarada računa. Postoje tu još neki drugi faktori, ali to je jedan način zarade. Drugi neki način zarade YouTube-a su takozvani affiliate linkovi. Ne znam koliko ste vi upoznati šta znači, verovatno svi ste čuli bar za affiliate linkove. Uglavnom to poenta affiliate linkova je da vi pošaljete nekoga na neki sajt da kupi proizvod preko linka koji je vaš link ka tom sajtu. I taj sajt vam daje procenat od prodaje proizvoda zato što ste vi poslali kupca tamo. To je mali procenat, ali opet znači. I najpopularniji vid affiliate linkova kod YouTubera je Amazon. Zato što Amazon daje besplatan affiliate program, svako može da se prijavi bez obzira na nišu poslovanja. I ono što je tu dobro, vi kako se to najbolje radi, je da u opisu svakog videa ostavite listu, u mom slučaju ja ostavim listu opreme koju koristim, što za snimanje, što za fotografisanje itd. I onda ljudi mogu da vide koju opremu ja koristim, kliknu na to, odu na Amazon i imaju 24 sata, možda i 48 sigurno, 24 sigurno, da kupe bilo šta na Amazonu, ne mora uopšte da bude fotoaparat na koji su kliknuli, šta god, i ja dobijam procenat od te kupovine kao nagradu što je taj čovek došao uopšte u prodavnicu preko mene. To je jedan od jako dobrih načina, ništa ne košta, a zaradite fino. Drugi način je recimo Patreon. Ne znam ko je od vas čuo ovde za Patreon. Čuo neko? Odlično. Znači, za vas koji ne znate, Patreon je fantastičan websajt gde vi, kreatori, imate mogućnost da vas vaši pratioci novčano podržavaju mesečno u vidu pretplate. Znači, oni vas mesečno podržavaju sa dolar, dva, pet, deset, sto, koliko ko hoće, apsolutno je, ne, mislim, slobodna volja. Ali je jako teško doći do ljudi koji vas podržavaju na Patreonu zato što neko treba da da pare. Čim neko treba da da pare, ok, gledamo YouTube, prijavljujemo se, ako trebamo pare, nećemo. Treba da ubedite vaše pratioce, i to su samo oni super fanovi, treba da ubedite vaše pratioce da vi ulažete ogroman trud, rad, znanje, energiju, vreme, da dajete njima taj sadržaj koji dajete apsolutno besplatno, oni uče od vas apsolutno besplatno. I da oni za uzvrat vama, eto, mesečno daju neku simboličnu naknadu od dolara 2-5, što apsolutno ništa ne, nikom ne znači da da mesečno dolar ili dva.
a opet vi za uzvrat njima što daju te pare, opet dajete nešto kao nagradu, u mom slučaju dajem Photoshop fajlove da mogu da bolje prate ono što im pričam u tutorialu. Tako da to je jedan jako lep izvor zarade kada ga razvijete. Opet, s druge strane, postoje firme sa kojima možete da sarađujete, pa dobijate opremu, dobijate svašta nešto. Ja radim review-ove, između ostalog radim review-ove, fotografske opreme, monitora, svašta nešto što mi nude na tu temu. I to ostaje kod mene, ja to mogu da koristim, mogu da prodam, opet dobijam nešto. Treća stvar je, vi imate ogromnu grupu ljudi kojima možete da ponudite svoj proizvod. Šta god, ja imam 200.000 ljudi kojima mogu nešto da ponudim. U mom slučaju ja imam na web sajtu trenutno par nekih opcija, par nekih stvari koje prodajem, a to su Photoshop četkice i prodajem ih za samo 1 dolar. Bukvalno 1 dolar i od tog 1 dolara ja dobijam 70 centi, zavisi koliko kad uzme PayPal. Znači ja dobijem opet deo toga, ne dobijem ni čitav dolar. Ali mesečno tu dođe 500, 600, 700, 800 ljudi da kupi četkicu od dolara. Jer moj jedan tutorial u kome ispromovišem, iskoristim tu četkicu, pogleda nekoliko desetina hiljada ljudi i nek dođe tu 1%, ja sam super, mogu kupim sladole tajne, mogu da kupim svašta nešto taj mesec, odnosno jako je dobar izvor zarade. Onda opet s druge strane, mailing lista, pokupite mailove od vaših pratilaca, pa i preko mailova nudite razne stvari, svi ste upoznati verovatno sa tim i tako dalje. Tako da, danas eto, posle toliko truda, rada, uspona i padova, sam opet došao na neku varijantu da imam stabilan, lep posao, svako jutro se budim sa super željom da idem u studio i da smišljam šta ću danas da radim. I otišao sam daleko od te priče da sam kancelarijski čovek koji radi ono što ne voli i da mu je život ustaljena kolotečina. I jako sam srećan zbog svega toga, ne znači da je lagano. Ima tu i uspona i padova i teških stresnih momenata kada treba da se izbaci tutorial, a ne mogu da se nađu fotografije potrebne za to, pa je tu teško, pa traži, pa juri, pa gledaj, pa ne spavaš, ali opet ima i jako lepih momenata i slobodnih momenata da možete reći šta hoćete. Evo sad sam bio na Filipinima, otišao sam, eto, malo da se odmorim. Mogao sam sebi da priuštim tako nešto. Tako da, ljudi, ne postoji uspeh preko noći. Svi vi hoćete i ja i svi mi hoćemo da imamo sve dobro u životu, ali stvarno zapitajte se koliko ste spremni da uložite sebe, truda, rada, znoja, da dođete. Lepo je da slušate sve kako je neko drugi nešto uradio, kako ovo može da se uradi, da slušate sva ova predavanja, ali šta sad, odete kući i kažete dobro, ja sam nešto radio korisno, ja sam bio na nekoj konferenciji, ja sam platio, ja sam bio, super. Ja vidim ljude koji dolaze više puta na slične događaje i to je to. Oni dolaze na te događaje i to je to. Ko će da nauči kako se ovo radi samo od sebe? Ko će nešto... Ko će da uloži dovoljno snage, rada, volje, truda, znoja, da zagrebe stolicu, da uspe nešto u životu? Ne tražite izgovore. Nakon čujemo. Ko hoće nađe način, ko neće nađe razlog ili izgovor. Tako da, to je to, ljudi, mislim, gledamo masa nas, znam sve popularnije taj fitness, svi bi mi voleli, možda ne svi, ali većina ljudi znam iz razgovora s njim, svi bi voleli da super izgledamo, kad gledamo vidimo neku dobru devojku ili neku dobru muškarca koji sjajno izgleda, još što bi ja volao, pa možeš tako izgledaš, možeš, ajde, samo ako želiš dovoljno, uložit ćeš to, jako je teško, ali možeš. To je to, u suštini, ljudi, ako imate neka pitanja, slobodno, šta god. Koliko je sad pametno da se Srbi na svojom radi, mislim, što se tiče Srbije je okej, super je zato što nema kod nas ljudi koji to rade, ali ima jedna caka, to je samo u zaradi. Reklama, znači ti zarađuješ na broju pregleda koje imaš za neki video. Dobijaš procenat od reklame koja toliko i toliko košta. Reklama u Srbiji košta mnogo manje nego reklama u Americi, tako da samo je to što manje ljudi će da te gleda i manje ćeš para zaraditi kod nas. Ali kada je košta? Jeste. Druga je moj jako, jako dobar fotograf, odličan fotograf koji se i videograf,
koji je radio, možda neko od vas ovdje čak i video Day in Belgrade i Day in Serbia, dva videa, timelapse-ovi. Gledali smo baš u jednom momentu, negdje oko 200 nešto hiljada pregleda je on imao tada, ja sam isto slično imao otprilike na nekom mom tutorialu. Ja sam tad zaradio 70 nešto dolara na tome, a on je zaradio 12 dolara na tome. Znači, razlika je zato što njegove te videe su gledali ljudi sa ovog područja, a moje su gledali ljudi iz tijela sve. Tako da, ima još neko neki slišan? Da li videe slučane u posebnim uslovima? Pa u početku je bilo snimano u mojoj sobi, znači bukvalno počneš sa štapom i kanapom. Bitno je da imaš želju i da shvatiš da ne treba da čekaš savršene uslove, ne postoji. To je najveća zamka, najveća prevara da ti čekaš i imaš savršene uslove. Ja nisam samo tamo pregleski, nisam imao studio u kome ću da snimam i tako dalje. Krenuo sam u svojoj sobi. Kasnije sam to razvio i sad snimam i u drugoj po studiju, sa boljim fotoaparatom, sa rasvetom profesionalnom i tako dalje. Tako da sad snimam sa ok opremom i to izgleda super. Direktno snimaš? Kamerom, direktno snimam kameru sebe, ono što pričam, a monitor snimam softverno za snimanje ekrana i onda to posle spojim u premijeru kao jednu celinu. Slušajte. Glasnije. Koliko ima sada smisla baviti se prodajom fotografije? Evo, čovjek koji dalje to radi. Ja sam to davno napustio, slušajući ono što drugi pričaju. Ima smisla, samo je teže jer je mnogo zasićenije tržište i moraš da budeš jako dobra ili ogromna konkurencija. Moraš da budeš stalno tu, jako dobra, da imaš da ponudiš nešto drugačije. Mislim, ako si isto kao i masa, teško će doći do tebe. Bolje, mnogo bolje. Za video format je i dalje ono, kreni i bit će super samo ako opet. Poenta je, što je Milo je rekao, znači moraš da imaš dobar proizvod da bi bilo realno da ga prodaš. I ne možeš da upakuješ loš proizvod u neki šareni papir i da se nadaš da ćeš prodati. Možda ćeš ga i prodati jednom. I to je to. Evo da čemu. Još neko pitanje, slušam. Levo, Neminja, levo. Evo, samo izvidi. Slušaj. Koliko sati dnevno radiš na ovim tutorialima? Zavisi od teme. Ako je tema neki Photoshop tehnike, završim celo snimanje i sve za dan. Editovanje, snimanje, sve upload, sve za dan. Kada su u pitanju fotomontaže, onda to može da traje od dan, dva, tri, četiri, da se sve završi. Ono što je interesantno, što je danas, ja sam nekad uploadao samo jedan video nedeljno, zato što je to bila donja granica, a da budeš vidljiv u algoritmu. Jer to je nešto slično kao i ono kad gledaš serije, Game of Thrones je sada i bit će, ne znam, jedna epizoda nedeljno i ti kao, okej, super, čekaš jednu nedelju. Da je ređe, zaboraviš i na tog čoveka ima previše drugih sadržaja i onda sad je već još veća gužva, pa sad mora dva put nedeljno donja granica da bi održavao neki kontinuitet razumno.